Pozdrav svima, danas ćemo 5-7 da vam pokažemo neki breakdown borbe Islama Makhačeva i Dan Hookera na jučerašnjem UFC-u 267 i probat ćemo vam objasniti neke od osnovnih principa koje koristi Islam, a i generalno svi ti Rusi, Dagestanci, kada je u pitanju prolaza garde, kada je u pitanju top pozicija, da li za MMA, da li za grappling, u oba slučaja je dosta bitno. Islam, sve njegove borbe u suštini, dosta zasnima na tom polosku polugarda i stvarno neko koga možemo mnogo da naučimo kada je ta pozicija u pitanju i ima jako dobru kontrolu koja ga stalno vodi do dobrih pozicija i uspeva da završi svoje borbe na osnovu toga. Prolazak polugarda je nešto što je mnogo bitno i kod nas u klubu, to je nešto na šta se stavlja ogroman akcent, tako da konstantno radimo na tome i stalno gledamo te borbe, gledamo Islama, gledamo Khabiba kako uspevaju držati tu gornju poziciju sve vreme i da nateraju svoje protivnike da eventualno predaju borbu i da postanu najbolji kao što vam presu u tim kategorijama. Dakle, kad svojemo gore, u suštini Islam iz neke razmene gde je Hooker krenuo da radi napalo i uspio uđe u double leg, pump, double leg, akciju ga dole i u suštini iz ove pozicije kako je Hooker krenuo da beže pozadi i spravio je noge svoje. Znači stoje ne i da je Islam ovo probao da mu zakopča takozvani taj leg mount, odnosno da mu upeca noge odavde i da uđe u ovu poziciju. Šta da je Hooker radi mnogo pametno, to je uspeva da izvuče svoje gornje koleno i dođe u poziciju takozvanog polu butterfly, gde ima jednu kuku kao za butterfly guard, a druga noga služi kao polu guard. E sad, pričamo se mogu. Kad ima taj uđe polu butterfly, kad ima taj polu butterfly, sad odavde Islam hoće da prolazi ovu poziciju, a Dan Hooker ima ovu gornju nogu koja može služi kao lift. I u svakom trenutku može da pravi distancu od Islama i dađe. U suštini da je Islam bio malo na ovamo, to je bilo jako loše, Dan Hooker mogao da iskoristi ovu nogu da ga digne, da vrati do jednog unutra, šta god, da prođe, da se izvuče i da vrati poziciju koju je hteo. E sad, dve stvari koje su jako bitne kada se prolazi polo butterfly. Prva jeste da imamo tu kontrolu gornjeg dela tela. Islam to radi bukvalno čim je pao dole, menja hvaca kukova i kreće gore da hvata crossface. Znači crossface svojom desnom rukom gde ima hvat ispod ramena Dan Hookera i odavde ima kontrolu njegove glave, znači Islam mu rame ide sve vreme u njegov vrat i onemogućava mu da se kreće dole. Druga stvar koja radi mnogo pametno je što kad god radimo sa nekom vrstom polu butterflya, jako je bitno da izradimo kukove sa zemljom, da kukovi budu paralelni u odnosu na zemlju, jer na taj način ova kuka nema snagu. Da je Dan Hooker bio na jednom kuku, ova kuka ima ogromnu snagu, zato kad on krene ka njemu, ovo ima da ga uvek digne gore i da ga prevrne. Šta radi Islam? Kreće se na ovamo kukovima i uspe da izravnja liniju kukova sa zemljom kada prolazi gard. Sad, odavde, kada je to izravnio, kreće polako borba za prolazak garda. U suštini Islam u ovom trenutku ima čak i crossface underhook koja mogu da iskoristiti da prođe gard. Ima je problema da prođe gard, u suštini veliki kao Dan Hooker ima duge noge, dugačike dosta i onda ove kuke mogu da budu pravi problem kad se prolazi. Šta je Islam moglo je da ga prođe malo lakše, da ubaci svoju desnu nogu preko njegove leve noge i na taj način negira tu butterfly dugu. Na šta mislim znači da ubaci, da digne gore kukove, ubaci nogu ovde i sad, ako bi Dan Hooker odavde da ga digne gore, ne bi moglo, jer nema snagu iz svoje donje noge. Morao bi samo diže ovom nogom, kad bi to krenuo da radi, Islam mogu da zaobiđe i da samo prođe gard. Međutim, pošto ovo nije radio, opet u pitanju MMA, nije mu cilj samo da on prođe gard i da će mu neku dobru poziciju, cilj mu da se što više štete u meču i da eventualno dođe neke završnice. Odavde kreću da rade, sve živo Islam tu pokušava da prođe gard, ide gore visoko, ima kontrolu, plasira razne udarce koje mu pomažu u borbi, ali u jednom trenutku Dan Hooker uspeva da osigura ovaj underhook ovde. E sad, taj underhook je bio dosta dobro da Dan Hooker bio na kuku, da je bio na svom levom kuku i ima taj underhook i sada je mogo da ga digne gore i ga prve. Međutim, Islam čim je vidio taj underhook, odmah kreće ponovo kukovima na ovamo.
Sad taj huk više nije uopšte velika opasnost i polako postaje čak i problem u ovoj borbi. Šta Vlade radi Islam? Menja svoju ruku koja drži crossface u takozvani kontra crossface, odnosno ide sa jedne strane na drugu stranu i osigurava ovde njegovu ruku. Sad, Hooker pravi isto veliku grešku još jednom, kreće da kopa taj underhook, da pokušava da ga produbi. Što je veliki problem, onda samo Islam ide pozadi rukom, nađe mu zglob i uspeva da mu spusti ruku na zemlju i osigura takozvani Kimura hvat. Odavde sad, trenutak kada ruka, odnosno štrajka ovaj na zemlju, tu je već kraj, tu je već Kimura jako blizu i završnica je neminovna. Odavde Islam samo menja svoje hukove, prolazi na stranu i ima sad Kimura hvat, ima Kimuru koju može završiti. Da je Hooker imao ruku ovde, na primjer, na svom stomaku, mogu bi da spoje ruke i na taj način ugasi veliki broj napada koja bi Islam imao. Jer najveća obrana od Kimura je zapravo da se spoje ruke. Kada su pinio Kimura, armbar, svake vrste pologe na ruci, ako možemo da spojimo ruke, teško da neko može da završi. Prvo mora da razdvoje ruke, pa tek onda završava pologu. Sad, iz ove Kimure, Islam pokušava da završi odmah odavde. Pokušava da vuče, međutim to je jako teško. Odavde, kad krenem da vučem, odbrana je samo da peca digne glavu na gore i dok god mu je glava slobodna, on može da diže gore i da skida pritisak sa svog ramena. Znači, vučem, ovaj nema ništa, on samo digne glavu gore i izlazi. Međutim, Islam brzo shvata to, preskače mu glavu i sad odavde ima opciju da završi Kimura. Odavde lakat ide na zemlju i imamo Kimura hvat. Sad, da je Islam završavao samo tako što je gurao ovom rukom, ne radi ovo, ne bi imao veliki pritisak. Jer kad guramo, imamo ograničenu pokretljivost naše ruke i to ne može baš uvijek da završi Kimuru. Pogotovo ne nekom kao što je Dan Hooker koja je, opet to je mnogo bitan meč, ne tapkaju na sve isto, da tapkaju samo nešto što će da napravi ozbiljan prelom i eventualno da ga uspava. Šta radi Islam? Znači, mehanika kako se završava Kimura, nikad ne guramo ovom rukom, već hoćemo svojom suprotnom rukom vučemo, znači to je vuče na vama. I kad radim to vidite koliko imam prostor da ispratim svoju pologu. Znači odavde kad krećem, završavam. Odavde bukvalno možemo da vežemo ovo tako što povučem, peca tapne, ispratim rukom još. Glava ide od protivnika i ruke samo vuču na gore i pravimo završnicu. To je ukratko bilo šta je Islam radio. U suštini ovo su jako proste stvari, neke osnove koje se rade kada je pogled u pitanju, kada je u pitanju polu-batarska pozicija, nešto što se konstantno viđa i u jiu-jitsu, i u grapplingu, i u MMA-u, jako bitne pozicije i generalno kad gledamo sve te Ruse, Dagestance, svi oni imaju taj isti pristup, znači cilj je da boje protivnika dole, drži ga, dođe do polugarda, dođe do butterflya, i vjerojatno rade svoje prolaze koji su jako puni pritiska i dosta i umaraju čovjek koji se nalazi ispod njih. Tako da na osnovu toga oni uspiju da uzmu leđe ili kao sad na primjer što je uspio Islam da osigura Kimura, da osigura ruku i da završi protivnika. Tako da to je to. Nadam se da se ovo svijelo, da ste nešto naučili. Ako hoćete naučiti još nešto ovako, tu smo za vas. Tu je naš klub, tako da to je to, vidimo se. Pozdrav!